važan datum buduće zemlje koji će nama danas biti istorija, rođen je u Senti kraj Tise, dečak danas sasvim običnog, a tada potpuno stranog imena, Matija. Njegova majka Zorka sanjala je tako. Sentu u kojoj je rođen i gde mu je otac službovao, neće ni zapamtiti, jer dolazi Drugi svetski rat i njegov otac Vuk, oficir kraljevske vojske, odvodi svoju malu porodicu kod svojih u Crnu Goru, u Velje Duboko. Duboko kao u potonjim Matijinim uspomenama na to mesto, jer će tu odrasti. I jedva će zapamtiti oca, koji nestaje 45. zajedno sa svojim vojnicima, zakletim kralju i otačbini. Sentu će videti mnogo godina kasnije prvi put. I baš tad, jedna ptica će mu sleteti na glavu, a znakove pored puta treba znati tumačiti. Velje Duboko, Rovca. Majka, baka, brat i sestra. Svet koji prvi put gleda, jedan od najvećih budućih pesnika. Tog sveta odavno više nema. Majka, odlučna da ga školuje, šalje Matiju daleko od sebe, jer čovek nekad mora da pusti ono što najviše voli za njegovo dobro. Prvo, Slavonski Brod kod tetke. Povijest, reč koju prvi put mladi gimnazijalac čuje, postaće istorija njegove historije. I brojne druge jezičke barijere i razlike i svesnost da svet nije i nikad biti neće crn ni beo. Savladao ih je sve, jer je i onako oduvek navijao za crveno-bele. Srećom, voljena tetka Jelena preseljava se u Valjevo. To je slučajno bilo Valjevo gde je i on došao jedne kasne noći, a više ništa u njegovom životu nije bilo slučajno, niti je biti moglo. Tamo završava Višu gimnaziju, progovara kao pesnik i sreće nju, Veru Pavladoljsku, svoju ljubav koju će pesmom proslaviti i pre nego što će je oženiti. Čekaće ga godine studija u Beogradu, druženja sa najuglednijim ljudima tog vremena i knjige i pesme koje će tek napisati i za koje će dobiti brojne nagrade i onu najvredniju, ljubav publike, zbog koje i danas veruje da poezija nije umrla. Sve ono ružno na tom putu više nije ni važno. Gde god sam hteo nešto da učinim, svud sam poginuo. To je naučio od pradede. Matija Bećković. Postari monah u Svetoj Gori kaže kako mu je došlo do ušiju da na svetu postoji neka sprava na kojoj se vide ljudi koji se kreću i razgovaraju, smeju se i plaču. I pita me da li je to istina. Ja potvrdih da je tačno to što je čuo, a on kaže, rekao je prorok Danilo da će đavo svašta izmisliti kako bi čoveka prevario. A ja kazah, vidjet ćemo na kraju ko će koga pobediti. I evo, sad smo gledali tu spravu i taj film, a ja čekam da me vi pitate nešto što bi posle svega sledilo. Koja je vaša ideja vodilja? Neka bude što biti ne može, a to je parafraza one još čuvenije. Verujem zato što je nemoguće. To bi bio moj odgovor.
Imate li i vi kao Jesenjin neku malu ludost bez koje ne biste mogli? Jesenjin ima taj stih, a bez ovih ludosti maleni ja ne mogu živjeti na svetu. U 21. veku posle Hrista pesme se pišu kao i 20 vekova pre Hrista. Znači, olovka, papir, mastilo. I ja se nikada ne odvajam od tih rekvizita. Evo sad, jedno pero imamo ovde, a dva unutra. I alat je uvek spreman. Nikad mi nije dosta ni papira, ni pera, ni mastila. I sad u ovoj eri elektronskoj ja se ipak držim tih alatki starih koliko i samo pismo. Samatio sam radio pesme grafike, a inspirisan njegovom poemom Kostić iz Međe Vuka Manitoga nastao je ovaj ciklus slika koji sam izložio sada ovde u ovoj galeriji. Imao bih pitanje za Matiju da odgovori u vašoj emisiji. Kakav je njegov odnos i šta on misli i šta može da kaže o pesničkoj slici i o slikarevoj slici? Kao što je crkva odvojena od države. I to je sad najbolje. A najviše su stvorili kad su bili zajedno. Tako su razdvojene i umetnosti. A najviše su dale kad su bile jedno. Tako da poezija, slikarstvo, muzika, dok su bili zajedno, dok je to bilo jedno bratstvo, stvorena su i najveća dela. A sada su se razdvojili tako da su to obojene reči. I kad se skupe slikar i pesnik i još i muzičar i svi ostali, onda nastaju velika dela, jer se misli da je postavio jedan jezik i da su od njega nastali svi ostali, ali nikad nisu prestali da pamte kad su bili jedno, jedan i da teže opet tom cilju. Gde ste bili najsrećniji? Kad sam bio u 6. razredu gimnazije u Valjevu, ja sam došao iz Crne Gore i tako sam bio jedan između ostalih. Ali jednog dana došao je školski poslužitelj i pozvao sve đake da dođu u svečanu salu. Bio je čas hemije. I kad smo se tamo skupili, direktor koji je bio uzbuđen, bio je pored njega jedan gost, saopštio je da su nas sazvali zato što je učenik Valjevske gimnazije, taj i taj, izgovarajući moje ime, dobio prvu nagradu za najbolji pismeni zadatak iz srpskog jezika u Republici Srbiji. A da je došao gospodin iz Beograda da mi tu nagradu uruči. Tad se prvi put tu čulo moje ime, a ja sam bio sklonjen iza leđa jednog visočijeg učenika. Nagrada je još iznosila 15.000 ondašnjih dinara. I ja sam se vratio kod svoje tetke, kod koje sam se školovao i bio u Valjevu. I mi smo onda krenuli odmah u šoping. Kupili smo prvi sako koji je bio karirani kao ovaj.
prvu košulju, pantalone dugačke. A tetka je rekla da kupimo jednu košulju i tetku, kaže, bit će mu milo. I tada sam ja prvi put prozvan i pročuo se kao pesnik. Možda je to bio trenutak koji bih mogao nazvati najsrećnijim, mada se sećam i da sam u detinjstvu mnogo voleo da i želeo da uhvatim vrapca. Jedno se to i desilo. Našao se vrabac u mojim rukama, ali on je bio smrznut. Ja sam duvao u šaku da ga otkravim, ali on se nije pomerao. Ja sam mislio da ga možda mnogo stežem, pa sam polako popuštao, ali on i dalje nije davao znake života. Ja, držeći to blago u rukama, ipak, ne znajući je li živ ili mrtav, otvorio sam šaku i on je prhnuo u nebo. I ta moja sreća je trajala par sekundi, ali ja sam njemu zahvalan celog života za tu kratku radost. Šta dugujete roditeljima? Majci dugujem što sam je imao, ocu što ga nisam imao, ali ko ima majku, on ima oca. I majke stvaraju očeve. Tako da ne dugujem ni ja ništa drugo što ne duguje i svaki drugi čovek. A opet nam je onaj otac samo jedan. Otac naš nebeski. Ja ću za ovu priliku samo da podsjetim na jedan zapis koji se je desio 14. novembra 1995. godine, znači prije 20 godina. Matija je te večeri u Domu omladine imao svoje knježevno veče. Ja sam pisao i crtao, evo kako je Matija izgledao 95. prije 20 godina. Kod Matije me najviše oduševljava energija reči ili energija jezika. I imajući to u vidu, bi te upitao, Matija, imaš li malo vremena da se nađemo nasamo, da porazgovaramo i o tome i još ponećemo što bi bilo prijatno i korisno za nas oboje, a i za one koji nas slušaju? Ovo je Milutin Dedić, stari brat Arsena Dedića. On se zove Milutin, a Arsen se zove Arsenije. Ja sam znao njihove roditelje, a kad god odem u crkvu, tu zastanem i zateknem Milutina kako crta. Ove crteže nikad pre nisam video. Jedva čekam da se sretnem sa Milutinom, da popričamo o svemu. A inače, u naše doba je podignuta jedna velika buna protiv ljudskog govora. I kogod kaže duže nešto od dve rečenice, vaš naraštaj kaže kako smara, kako davi. Pokazuju na vrat kako su već plavi. I veruje se da su sve priče kompromitovane i ispričane. I ceo jedan naraštaj se sporazumeva sa dve reči. Super, okej. Ili sa dva, tri gesta. Ali ustava jezika se puni i ona će jedno da nadoknadi svo ovo ćutanje i svu ovu redukciju koja je nastala na svetu, gde su najveći filozofi i najpametniji oni koji ćute. Kako biste vi opisali samog sebe?
Pa ovo bi bila moja autobiografija. Imao sam babu, nisam imao dedu. Imao sam majku, nisam imao oca. Imao sam ćerke, nisam imao sina. Imao sam ženu, nisam imao muža. Matija Bećković je pre svega najumnija srpska glava. I kamo lepe sreće da su ga političari čitali ranije, Crna Gora se ne bi odvojila, Srbija ne bi bila danas banana republika, potrebno je bilo samo čitati poeziju velikog Rovčanina i velikog Srbina Matije Bećkovića. Čast mi je da budem u emisiji koja govori o Matiji, čast mi je da budem savremenik Matije Bećkovića i čast mi je, imam veliku sreću što ga poznajem lično i što se družimo u prilikama kad se sretnemo, naravno. Međutim, naši, i presrećan sam što mi je radio recenzije za dve knjige koje su savršene, ali možda naši gledalci ne poznaju drugu stranu Matije Bećkovića. Naime, Matija je neverovatno duhovit čovek i neverovatno dobar novinar. I radio je u novinama koje su preteča današnje žute štampe, ali na mnogo višem nivou nego što je današnja žuta štampa, koje se zovu Čik. Zvali su Čik Pogodi, kasnije Čik, pod pseudonimom Janez Paćuka. Ja ću Matiju da pitan, kada će ponovo da bude doktor Janez Paćuka? Na srpskom jeziku se Bob Dylan zove Bora Čorba. Kao što znate, da ne pričam kakav je to umetnik i kolika je to ličnost. Ja sam ga predlagao za Akademiju nauka. I on me sada podsjetio da sam ja u svojoj mladosti, kad nisam mogao da se potpisujem svojim imenom ispod svojih tekstova, to su bila vremena kad su pesnici bili važni i kada se zbog stihova stradalo i kad su ljudi odlazili u tamnice, kad su se pesme čitale i kad su se stihovi proglašavali za najveći problem tog društva. Tad sam ja radio, kao što je Bora spomenuo, u listovima Čik, Čik Pogodi, Reporter, pod različitim imenima. Pisao, izmišljao pisma čitalaca i ko zna šta sve ne. Ali se isto tako desilo da sam ja kao novinar Čika izabran u Srpsku akademiju nauka. Onda je Srpska akademija nauka imala jednu knjižicu za besplatnu vožnju u gradskom saobraćaju. A u Čiku su opet davali onu markicu za vožnju. I kada sam izabran, ja sam došao tamo u redakciju i rekao da mi ta markica više ne treba, da ja imam legitimaciju Srpske akademije. A kada me jedan kontrolor uhvatio u autobusu da traži kartu, ja sam mu pokazao tu legitimaciju. On je kazao, ovo nikad nisam video. Ko će vladati Srbijom za 10 godina? Ja se nadam da će za 10 godina Srbi odlučivati ko će voditi Srbiju. Postoji li neko bez koga vas ne bi bilo? Ja sam se uvek družio sa starijim ljudima od sebe. Tako da nisam dobro sračunao da bi moglo doći vreme kad ću ostati sam. I oni su gotovo svi otišli na onaj svet.
i sad, što kaže, ja ih obilazim, Stevana Ričkovića na Kalimegdanu. To je bio pesnik koji je živeo svoj život. A onda od njega sam naučio da znam šta je moj život, a šta nije. Onda je moj prijatelj bio Dušan Radović. To je bio čovek koji imao starinski lik, a u glavi najnoviji model mozga. Moderno je mislio i kad god bi mi nešto rekao, napomenuo bih, ja te nisam nikad ništa slagao. Ovde smo u kuće gde su živeli Branko Ćopić i Desanka Maksimović. Sećam se, išao sam sa Desankom Maksimović u vreme one euforije 90-ih godina, kad su ljudi bili svi digli se na noge, verovali u našu pobedu. A ona je bila jedna od tih, ali ona mene u tom autu, idući za Tršić, stalno pitala da li ćemo propasti. Ovo je Meša Selimović. U toj kući je u Jovanoj ulici živeo, ležao je u postelji, ja sam sedeo pored njegove glave i ubeđivao ga da se imao rašta roditi, da se zaleteo na svoju ranu i da je transponovao u večnost. A on me gledao i mislio, ako je to tačno, nije mu žao što sad tako boluje. A onda šetam ulicama mojih prijatelja Miće Popovića i Borislava Mihajlovića Mihiza, čije su ulice sada u komšiluku gde ja stanujem. I često mi se događa kad idem Beogradom ili se vozim taksijem, kako čujem da se vozim sad sam, ali ulicama mojih prijatelja. Pre svega, veliko poštovanje. Imate li nekoga kome niste rekli izvini? Pa sigurno da ih imam više. Ali ja mislim da je čovek ono što pamti. I ne možete znati zašto ste nešto zapamtili, a nešto što je možda bilo mnogo značajnije i važnije, zaboravili. Nešto se upečati u vaše sećanje i ne možete se toga osloboditi. Tako sam ja pomišljao celoga života, to je davno bilo, dok sam bio u školi, na svoju profesorku nemačkog jezika, koja se prezivala Mamuzić u Valjevu. Bile su tri profesorke francuskoga, latinskoga i nemačkog jezika. I one su jedine u celom gradu nosile šešire. I meni su ličile kao da su oni ambasadori. Ona, što kaže, rimskoga carstva, a ova nemačke i francuske. I na ispitu kod ove profesorke nemačkog jezika ja nisam znao da odgovorim ni na jedno pitanje. Mislim da me pitala reči ili nešto slično. Ali pošto je to bilo nešto mnogo važno i meni bilo stalo da, što kaže, ne padnem. Ja, iako ništa nisam znao, ja sam nju pitao šta sam dobio. Ona je rekla,
onoliko koliko si znao, toliko si i dobio. A ja sam rekao, znao sam. I evo, posle tolikih decenija me sramota što sam to izgovorio. I ona je bila isto zatečena, jer jedino tako nešto nije verovala da će čuti. I evo, sad joj se ja izvinjavam, a ona odavno je na nebu. U mom komšiluku u Dobračinoj ulici sreo sam slučajno jednog obućara sa kojim bih voleo da i vas upoznam. Stari brat, Dušan Radović. Mi smo se razlikovali po tome što je on bio navijač Partizana, a ja Crvene zvezde. Kad je moja majka mene pitala kako može onako jedan pošten i pametan čovek da navija za Partizan. Ja sam mu to preneo, a on je kazao, jeste, ja navijam za Partizan, ali sam objektivan. On je sada na ovom zidu, a ovde je jedan drugi moj prijatelj i moje tajno mesto i obućar kod koga ćemo da svratimo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, gospodin Bećković, poštovanje. Ste dobro? Dobro, kako vi? Kako zdravlje? Evo, to kaže, ko mladi ljudi. Je li onaj Radović još tu? A, Radović je još tu, a i u komšiloku tu, odmah pored nam, mural njegov. Čuva i iznutra, iz polja. Tako je, tako je. Da. Pa šta ono on beše napisao? Pa, ovaj njegov. Da li ste nekad razmišljali aforizam o obućarima i zagonetnosti njihovog zanimanja? Nemoguće je, kaže, da obućari rade samo ono što rade. Samo to danas niko ne bi hteo da radi. Kad god ih pogledate kroz izlog, nagnute nad starom i prljavom obućom, imamo utisak da je to njihovo lažno zanimanje. Obućari nam liče na zavarenike koji čekaju čoveka sa šifrom. Oni čuvaju neku veliku tajnu i na kraju će se nešto dogoditi u čemu će obućari odigrati značajnu ulogu. To je on na vas mislio. Aha, ne. On je možda mislio na Tolstoja i na Čaušeskua. Tolstoj je bio obućar, i Čaušesku je bio obućar, to sam našao podatak. Možda jednog dana napišem neko kapitalno delo ili budem predsjednik, samo da ne završim kao Čaušesku. A Čaušesku je svog gazdu, čuo sam, ubo onim šilom. I to je bio njegov revolucionarni rad. I to je otprilike njega proslavilo kao revolucionara u Rumuniji. Što bi rekao Jung, ništa nije slučajno. Svaka situacija, velika ili mala, ima svoj značaj, poruku i smisao. Pitanje je da li mi to znamo da prepoznamo i razumemo. To je ona njegova teorija sinhroniciteta. Je li ima još ta od knjiga? Od knjiga, evo, pa ima, evo, ova, čitao sam od mog prijatelja Miloševića ovu njegovu Njegušicu, koji je rekao da je zbog vas postao pisac. To čitam i čitam... čitao sam Žitije i basne Dositeja Obradovića i njegov monaški život. To je sve ispodlačeno. Da, da. I ovo sam našao na pijacu, mnogo je stara, za 50 dinara. Aha. I ovaj, njegov monaški život, znamo kako je. Da.
prošao i njegov život, nego bih hteo da našao sam vaše dva, tri citata, ako mi dozvolite da se podsjetimo. Ajde. Šta ste rekli na besedi na predstavljanju memoara princa Tomislava Karađorđevića u Valjevu, da, avgusta 99. Pa ste rekli, kada mi je jedan ostrašćeni partijaš, kada me jedan partijaš upitao šta ću ja u Krunskom savetu, kazao sam mu da bih radije bio u savetu kokoške iz kokošinca vožda Karađorđa nego u glavnom odboru njegove stranke. Bravo. A onda druga. Srbi se ubrajaju u retke evropske narode koji imaju četiri dinastije svoje krvi, ali su još ređi, ako ne jedini u istoriju ljudskog roda, što im je dinastiju i svu državnu tradiciju ukinuo i poništio tuđin, čiji nadimak i partijsko ime znaju, a za pravo ime i prezime nisu sigurni. Idiota. Svaka čas. Idiota. Govorili smo o prijateljima i prijateljstvu. Mnoge smo spomenuli, mnoge nismo. A sada ćemo čuti još jednog prijatelja sa onoga sveta, Arsena Dedića, koji peva pesmu Dva prijatelja. A svaki od ovih mojih prijatelja me pitao, kada sam tu pesmu napisao, na koga si mislio. Ostani mi tu za sliku, da uzet ću ton. Dva prijatelja, što se svakog dana sastaju ispred tri lista duvana, celoga života, dosadnog i dugog, ne vide niko jednoga bez drugog. Dva prijatelja, što se svakog dana sastaju ispred tri lista duvana, toliko su oni nerazdvojni bili, da su celome svetu dojadili. Ali jednog dana, iznenada, oni neće proći kroz svoj deo grada, na sastanak što će toga jutra biti, prvi put će jedan od njih zakasniti. I otac milijarde dana i nedelja, neće se videti ta dva prijatelja, duže od života, o mrtva će biti, dva najbolja druga, ko što smo ja i ti. Ja sam Miroslav Maksimović, pesnik, mada u posljednjih 7 godina volim da kažem da sam seljak jer se bavim lozom, voćem, začinima, cepanjem drva i ostalim seljačkim poslovima u Golupcu na Dunavu. Ovde sam naravno došao kao pesnik na poziv mog kolege i prijatelja Matije Bećkovića,
nas dvojica bi trebalo da se sporimo o pitanju ima li poezije danas ili nema. Pa vidjet ćemo šta će da bude. Dobro, znači, ovo je još jedan moj prijatelj, srećom živ i u dobroj kondiciji. A sa njim se ja raspravljam o poeziji. Obično se kaže da je normalno da ljudi imaju različita mišljenja, ali kogod kaže nešto drugo od onog što mi mislimo, nastaje velika polemika. Ne bismo li ga ubedili da misli kao mi. A razume se, kad bi svi mislili isto, ne bi niko ništa mislio. A ono o čemu se mi raspravljamo je o sudbina poezije. Ja mislim da je poezija isto što i vera u večni život. I da smo mi pesnički narod. I da nije istina da su pesnici otpevali svoje i da poezija više nikoga ne interesuje. Pa ja sam za sve to vreme o kojem Matija govori, znači godinama već, kad god je bila prilika, izgovarao rečenicu poezija više ne postoji. Formulisao sam je tako odsečno ili apodiktički da bi se ljudi trgli, da bi rekli šta ovaj priča. Pa ako počne priča kao što je sad naša počela, onda ja dodam drugi deo rečenice. Tako da ono glasi ovako. Poezija više ne postoji u društvenom okruženju onako kako je nekad postojala. Znači, nije reč o bukvalnom nepostojanju poezije, naravno. To je jasno. Nego je reč o tome da na slici ove epohe, ove aktuelne epohe koje mi živimo, nema poezije. Ona u njenoj dubini jeste, ali je na samoj slici nema. Sad, pitanje je zašto je nema, i to bi bila diskusija duža mnogo od ove emisije. Ali onaj izgovor da je nema zato što je to proizvod koji se ne prodaje, nije sasvim tačno. I mnoge druge stvari se ne prodaju, pa su važne ljudima. Nego mislim da je u pitanju jedan podsvesni motiv ove epohe koje sam rekao da je takva kakva je, odnosno zatrčala se u nekom pravcu, nije sigurna ni ona gde se trči. Dakle, podsvesni motiv je zato što poezija postavlja pitanje smisla života, sama po sebi, bez obzira kakva je. A ova epoha ne voli da se postavi pitanje smisla, ni njenog, ni života uopšte. Jer ako bi se to pitanje postavilo, ono bi se raspalo, vidjelo bi se da toga nema. Tako da poezija, ovo što ja tvrdim da poezije više nema, nema je u tom smislu. U slici ove epohe je nema, ali kad prođe ovo vreme trgovaca, kako ja zovem, i kad se ponovo vrati vreme pesnika, to je metafora naravno, vreme stvaralaca, vratit će se i poezija. Tako da, u stvari, Matija i ja se sporimo na tu temu. Ja znam i zašto se sporio, mogu poslije da vam kažem, da ga odam. Ali u suštini, u zaključku smo mi istovetni. Dok god bude čovjek ovakav kakav je, dok on ne nestane, poezija mora da bude. Razume se da su poeziju izdali mnogi, čak i pesnici. Ali nisu čitaoci, nisu ljubitelji poezije. Jesu u velikoj meri književni tumači, kritičari, mnogi. A da ne govorim kako je cela umetnost u našem veku likvidirana, kako bi politika bila bez alternative. Jer je umetnost bila jedina i velika alternativa. A sada da ne bi smetala, ona je sklonjena i upućena na neki sporedni kolosek. Međutim, u čitalačkom narodu, pored svega toga, ona živi i čitalac se oglušuje od sve te priče i od te već oktroisane odgovore da je tako kao što je sad Maksimović kazao. I kad god spojite srećno dve reči koje su spojene prvi put na način na koji nisu nikada ranije, vi
se zapanjite gde ćete sresti čoveka koji je to primetio, koji je tu pesmu izrezao i stavio u svoj novčanik. Tako da je meni taj važniji od svih onih koji upravljaju sudbinom sveta, ali ipak ne upravljaju sudbinom poezije. Ali ja bih dodao, Desanka je rekla nema više vremena, a jedan drugi je, koji bi mogao biti ja, kazao je nemam više vremena za suprotna mišljenja. Možda će za ovu emisiju biti dovoljno ovo što smo rekli, a ja i Maksimo već nastaviti raspravu u četiri oka. Hvala. Sve ovo što sam ja do sad pričao o peru, o mastilu, o papiru, o knjigama, o tome da se sada piše kao što se pisalo pre hiljade godina, za sve to sam ja malo dete u odnosu na mog gosta koga želim da vam predstavim, koji je manje poznat u Srbiji nego u svetu, koji je jedan od najznačajnijih naših današnjih Srba. On je profesor tipografije na Fakultetu za medije, informacije i dizajn u Hamburgu. On se zove Jovica Veljović. I ja ga molim da se on meni ovde pridruži. Dobrodošao, Jovice. Ja sam donao ovde jednu knjigu Goeteovu, pošto je Goete bio Matijin prepostavljeni. Mislim da je prigladno za ovu priliku da pokažem šta je kultura knjige u Nemačkoj, kad su nastale uglavnom izdanja u ograničenom broju primjeraka. I ovo je jedan od verovatno najlepših primjeraka sa početka 20. veka. Ova knjiga je više od 100 godina stara, ali je u takvom stanju da se pomisli, možete pomisliti da je ovog časa izašla iz štamparija. I takva knjiga se lepo zatvori u šuber i čuva se za buduća pokolenja. Kad sam štampao poeme, kratke poeme, odnosno jedna poema u jednoj knjizi u Hamburgu, pronašao sam jednu štampariju koja je posvećena štampi i štampar kad je video da štampam na ćirilici, on me pitao, kaže, to mora da je neki jako značajan pisac kad vi u Nemačkoj štampate na ćirilici o svom trošku i nekomercijalno izdanje. Ja nikad se nisam vodio tim komercijalnim zakonima da bi nešto prodao. Ja sam razumeo da je poezija Matija Bećkovića nešto što treba kao zvuk da se proširi među ljudima, kao zvuk u prostoru. Hvala, Jovice. Doviđenja. Čekam nove knjige. Idem da pišem. Thank you.
Ovo je moj najmlađi, najvažniji prijatelj, jedna od najvažnijih ličnosti danas u Srbiji. On se zove Ivan Prašnjević i stigo je iz Prijepolja da ga svi ovde vidimo u svoj njegovoj veličini. Kako se zove ta kapa koju nosiš u glavi? Šajkača. Kako? Šajkača. Šajkača? Da. Je li je nosiš inače ili samo za ovakve prilike? Samo kad igram. Samo ovakve? Da. Koliko imaš godina? Četiri. Četiri već. Aj, čoveče. Čoveče, Ivane. Ili pet. Je li ima još neki tvoj drug koji ume tako da igra? Nema. Nema ni jedan. Samo ti. A kad si naučio? Kako si naučio? Je li te neko učio ili si sam? Moje sestre. Sestra te učila? A, bravo. Imala i koga? Dve sestre. Dve sestre imaš, a da, sestre. I one takvog brata imaju. Kad su pitali u nekom razredu decu šta rade njihovi roditelji, sina jednoga moga druga pesnika su pitali takođe šta radi tvoj otac? On kaže, ne radi ništa. Kaže, on spava. I sad kad me pitate šta ja sada radim, ja radim ono što sam od uvek radio i što jedino umem i što ću raditi dok sam živ. Vi ste videli na ovim filmovima kako ja nosim onaj kašket Sherlock Holmesa. Jedan moj školski drug, koga nisam dugo video, jednog dana mi kaže kako je video mene sa leđa i ugledao kako imam taj kašket pozadi. I kaže, pomislio sam, Matija je poludeo. I da ja, kao što ovi sada mladići nose naopako kačket sa onim lastišem preko čela, a onaj obod pozadi, a kaže, kad sam prošao napred i vidio da imaš i napred, mnogo sam se obradovao. Hvala vama. I doviđenja.